Dan je gostovao na Red televiziji, a tom prilikom je otkrio neke interesantne stvari o Aleksandri i Miljanu, pa je tako i progovorio. Aleksandra je kačala story, on je imao reakcije na te storije, nema ga na Instagramu, govorio je Dejan. A možda te samo blokirao, govorila je Sanja. Zašto? Neka mu žena zna zašto, jer ja znam zašto, rekao je Dejan Dragojević. Misliš da je on stvarno rekao Aleksandri da je gleda drugačije? Upitala je voditeljka Sanja Stanković. Dejan odgovara. Ako komentariše majne si, komentariše i majne tange. On je bio dobar sa Milicom, vremenom su spale tenzije. Sama je rekla da joj nije prijela energija. On je stvarno jako naporan za društvo, rekao je Dragojević. Dejan je sinoć neke jako interesantne stvari iznio. Naravno, dotakao se tu i Dalile i rekao da ona nije kompetentna da komentariše njegov sadašnji život i da nema prava na to. Na sve to, naravno, je i rekao da Dalila apsolutno nikakvog prava nema da komentariše njegov život, jer je Dalila u emisiji kod Dušice Koljović rekla da Dejan ponavlja iste greške s Aleksandrom koji je radio i sa njom. I da li Dalila imala pravo ili Dejan, to će samo vrijeme da pokaže.